Pa evo, sad trenutno utvarujemo pijaću vodu koja ide u obrež, jer su ljudima je trenutno potrebna najviše pijaća voda, jer sad treba i hrane, treba odeće, s tim što bih apelovao da ljudi koji donose odeću, da bude klasificirana odeća kog uzrasta i kog pola, da ne bi, jer dosta gubimo vremena ovde koji donose hranu u Crveni krst, da to bude konzervirana hrana koja je gotova jela ili gotova jela koja mogu odmah da se koriste i koja imaju dug rok trajanja. Higijena je takođe potrebna u velikim količinama, tako da je Crveni krst i danas otvoren 24 sata, da mogu da dođu, da se jave, da kogod ima i šta ima da donese u prostoriju Crvenog krsta. Kontakt telefona koji mogu ljudi da se jave, to je 037 825 735, to je broj Crvenog krsta, tako da sve bliže informacije mogu na taj broj da se jave. Evo nas ovde sa ekipom volontera koji pomažu Crvenom krstu. Oni već od petka pokušavaju da pođu na teren da pomognu ljudima, ali dok čekaju naređenje štaba za vanredne situacije opštine Brus, na raspolaganju su Crvenom krstu. Evo, razgovaramo sa njima. Od petka smo krenuli neku akciju, pokrenuli smo test preko nekih globalnih mreža, samo preko Facebooka, kako bismo angažovali ljude i pokrenuli neku akciju da pomognemo tim ljudima tamo. Hteli smo da odemo na to mesto tamo gde je u Brenovac, Šabac ili Valjevo, ali nismo mogli da nađemo prevoz u petak ujutru, pa smo se prijavili ovde u Crveni krst kao volonteri da pomažemo što god treba. I A tako, hoćete li da se čekamo. predstavite? Ja sam Miodrag Ilić. Zdravo, sam Marijan Grčak i Đorđe Bistričić.